Dobro jutro. Evo sada je 4:17 i trenutno je ponedeljak. I Milica i ja idemo prvi put u Grčku. Znači, eto, idemo prvi put u Grčku na more. Tako da, eto, rešio sam malo da vlogujem. Inače, ja sam spavao bukvalno nepunih sat vremena samo. Znači, bukvalno ni sat vremena nisam spavao. I zato sam ovako sad retardiran i zato mešam reči i sve, verovatno ću tek da brljam. Ali nema veze, ja ću prvi da vozim. Evo, spremili smo se, došli smo do kola. Inače, ja sam vas zaboravio. Znači, zaboravio sam kameru, ali Milica je otišla. Milica je car. Jeste, car je uzela i otišla je po kameru, tako da hvala Mico. A nema čemu. Dobro, idemo sada da... Moramo kupimo negdje onaj protivpožarni aparat, pošto je on obavezan u Grčkoj. Ili u Makedoniji. Ne znam, negdje obavezan. Znam da je u Grčkoj je obavezan, ne znam za Makedoniju. I da operemo auto. Da, inače idemo Peugeotom, zato što ja sam teo da idemo Audijem, mislim koji je realno bolji, u svakom smislu. Ali ne! Moramo da idemo kabrioletom na more. Tako da sam moram da vozim ovo sranje skroz do Grčke. I jel prokišnjavao Peugeot? Da. Nije. A dobro, tu uvek A šta je ovo? na ovim spajanjima kada je pod pritiskom, kuda ideš tamo? Aha, idemo tamo. Na ovim spajanjima ovdje uvek prokišnjava, ali ovdje ne. Ovdje nije nigde. Ništa, evo nas na... sam u 600. Evo nas na autoputu na 142 km od Niša, 48 km od Kragujevca i 18 km od Svilajnca. Ja sam inače teo da doručkujemo nešto onako lagano, fino, neki sendvičić sa povrćem, ali ne, Milica mora McDonald's. Tako da sad kad mi se prispava, znači Milica ima ti da voziš, samo da znaš. Može. Eno je fabrika oblaka, ima ih, znači čak i ovdje, ne znam gdje smo. Nešto oko Svilajnca, aha, eno tamo piše da, čekaj. Znači, eto, ima kod Batočine fabrika oblaka. Ovdje neki Audi ispred nas bio i kaže, ja rekao, Milica, ja sad ću ti pružim zadovoljstvo da će Audi morati da se skloni za Peugeot. I ja mu se približim i on sa Audijem bukvalno samo nestao. Tako da Milice ne može, Audi, ne. I evo ga čuveni ekran, kaže, neko te voli, vozi pažljivo. Tako da, eto, Milice, jel mene neko voli? Ne znam, možda. Inače, aha ne, evo sad smo na skretanju za Kroša, Trstenik i Vrnjačku banju. I Audi je, haha. A dobro, pustio te čovjek. Video je da se trudi, kaže vidi ga ovaj Peugeot mukica i pustio. A inače ima dva auspuha sa po obe strane, tako da ono minimum 3.0 TDI motor, realno. Znači ove otprilike može da te stigne u drugoj. Sipat ćemo inače gorivo u Makedoniji, pošto je tamo mnogo jeftinije. Kod nas je baš skupo. Koliko je sad? 154,20? Pa tako nešto. A pazi, ja kad sam uzeo Ibicu bilo je 120, baš je drastično poskupalo. Evo, stali smo kod Aleksinca, znači na pumpu, moram kupim naočare. Nisu mi se svidjele nijedne, zato što ja tražim ono specifično, ono što imaju kao gradijent. Pošto ono kad su mi onako obično skroz imam osjećaj kao da mi samo blokira vid. Tako da, idemo dalje. Daj ključeve Milice. Ajde upali auto, imaš tu čast. Eto, idemo! Evo, došli smo do prvog znaka za Grčku, znači idemo levo za Tesaloniki, to je Solun, jel tako? Da. Eto. Platili smo putarinu 620 dinara. Od Smedereva? Od Smedereva, da. Zato što nama se iz Pančeva lakše da idemo kroz Smederevo i tu da se uključujemo skroz do Beograda. Što je duže, putarina je 800 dinara od Beograda, tako da skupo.
u Vranje nema laganje. Inače ovdje je jako lepo, zato ono i put je dobar i lepi su prizori i sve, baš jednako cool. Misliš tvrđavica, neka. Simpatetično je, a ne može da se vidi na kameri. Kako lepo ovaj deo što prave. To je valjda taj novi put, to je novi autoput koji će ići. Ja sam inače mislio da je autoput skroz do granice, nisam znao da moramo izlazimo s autoputa, ali eto. Evo, prošli smo Vranje, mislim skretanje za Vranje i ovo je sada najjužnije što sam ja ikad bio u Srbiji. Znači najjužnije do sad je bilo u Vranju, tako da evo sad sam još južnije. Ništa, idemo ka Skopju. Malo nema autoputa, malo ima autoputa. Da, bukvalno idemo autoput pa ne. Pa autoput pa opet ne. Ali dobro. Grad ovdje, mislim, vidi se da je nov autoput, baš je lepo za vožnju. Tako da, to čekamo. Tamo inače, taj neki tunel, zaboravim se kako se zove, baš su se hvalili, onako, bukvalno na svakih 500 metara tabla, tunel i koliko je koštao je 52 miliona evra. I bukvalno na svakih 500 evra tabla, tako da... Na svakih 500 evra tabla? A zašto mi sam rekao 552 miliona evra? Na svakih 500 metara tabla, tako da kad to bude gotovo moramo da vidimo da li su se opravdano kurčili sa tim tunelom. Evo nas na granici, tako da izlazimo iz Srbije. Evo, ušli smo napokon u Makedoniju, znači prvi put sam u Makedoniji. Sad, do duše, bit ćemo samo na autoputu. Sad, nešto smo pričali kad se budemo vraćali, da možda svratimo do Skopja, možda čak i da napravimo neki mali skup, ali ne znamo da li ćemo moći, zato što morat ćemo da se vraćamo, u petak se inače vraćamo, morat ćemo da žurimo, tako da vidjet ćemo ako budemo imali vremena, ali eto, u svakom slučaju prvi put u Makedonija. Osjećaj je... nekako makedonski. Osjećam se... Ništa, pusti makedonsku devojče, eto. Ja mislim da mi idemo na Gevgeliju, jel' tako? Nemam pojma. Bukvalno, cijeli ja smo optimistično krenuli i nismo skinuli nikakve offline mape. Evo nas, prošli smo prvu putarinu i vrlo ljubazan čovjek tamo kaže, vratio nam kusur u denarima zato što kaže da je jeftinije izađe kada plaćaš u denarima nego u evrima, tako da, eto, pratit ćemo jeftinije. Evo nas ovdje, ne znam koji je ovo deo Makedonije, mislim sever, ali ne znam kako se zove, ali je baš jako lepo. Evo da imamo šta piše, kaže da ne zagaduvame, tako da nećemo da zagađujemo. Evo, sad smo opet prošli neku putarinu, platili smo 80 denara. Nemam pojma koliko je to, ali nemamo pojma da li smo mi na pravom putu, to je bolje pitanje. Zato što nismo vidjeli nikakav putokaz već jako dugo, a i mislim tamo kad smo skretali mi smo išli za Velesa, mi idemo na ovu Gevgeliju, tako da vidjet ćemo šta je, da li ćemo izaći na kraju na dobar put ili ne. Evo je, na pravom smo putu, ipak nismo omašili, u lep tunel. Tako da na pravom smo putu, ništa, idemo za Gevgeliju. Inače, ja sam tek sad skapirao da mi zapravo nismo rekli gde idemo. Znači, idemo u neko selo pored Paralije, zove se Korinos, tako nešto. Tako nešto. Na K nešto. Tako da, eto, tu zapravo idemo. Našli smo onako dosta jeftino smeštaj, a imamo i bazen i sve ludila, tako da bit će zanimljivo. U suštini kad dođemo, snimit ću neki mali room tour itd. A onda će od narednih dana Milica da vloga. Da, tako da subscribe na Kovalski kanalu, besplatna reklama. Ne može besplatna reklama, dođeš mi 20 evra sad. Milica se upiškila. Sam se upiškila. Inače, stali smo ovdje na neku pumpu, natankali smo ga, tako da imamo koliko još nekih 90 km do granice, tako da ništa, nastavljamo. Evo nas na granici, znači izlazimo sad iz Makedonije pa ulazimo u Grčku. Evo ušli smo u Grčku, znači prvi put smo Mica i ja u Grčkoj i ovdje je 110 ograničenje dobro. Put je, mislim, lepo izgleda ovako, znači ima cveće ovdje sa strane i sve, ali je sam put sranje realno. Tako da,
Realno, Srbija ima bolje puteve nego Grčka. Mislim, bar za sada, vidjet ćemo. U Makedoniji je bio do jaja put. Inače, Makedonija je jako lepo prizori, sve dok smo išli, baš je bilo lepo. Tako da ništa, idemo sad na more. Morat ćemo negdje da stanemo, kupimo SIM karticu da imam interneta, da možemo se navigiramo do tamo i da žderemo, gladni smo ko psi. Kad smo mi jeli, nešto u 6 ujutru, tako nešto? Da, kada smo jeli McDonald's. Pa da, 6 ujutru, sad je biti skoro 12, tako da. Stela sam na vruće središte! Bili smo na pumpu stali da jedemo i da uzmemo SIM kartica, ali nema SIM kartica, tako da uzet ćemo negdje drugde. Skenao sam offline mape da možemo dođemo do tamo, pošto nema interneta. I kupili smo nešto. Čini mi se da je to kao neki kikiriki, ali sad ćemo, ajmo taste test. Evo da uzmemo jednu. Mnogo mi se sviđa, ali neću ništa da kažem dok cijele ne probam. Dobro. Mnogo je dobro zato što kod nas ima ovako slično, ali je tvrdo. Kod nas je bilo ovako i bilo je do jaja. Bilo je možda čak i identično kao ovo. I onda je postalo jako tvrdo i previše slatko. Znači uopšte nije imao onaj slani ukus, nego je bilo preslatko i to je to. Da. Tako da sviđa mi se baš jako. Da. Inače snimat ćemo Milica i ja. Sad vidjet ćemo ili će biti na ovom kanalu ili na Debeli ali srećni. Radit ćemo isprobavanje grčkih slatkiša i slaniša. Tako da trk na kanal Debeli ali srećni i zapratite čisto da ne biste propustili ukoliko izbacimo tamo video. Da, ali mislim da ću ipak na ovom kanalu, ali vidjet ćemo. Debeli ali srećni. Ja sam hteo da hejtujem kako imaju jako loše puteve i kako smo uzeli kameru da snimimo, da kažem to, tako je počeo bude dobar put. Tako da, ali stvarno oni period, znači od granice sa Makedonijom do, ne znam, pa do onog isključenja za Atinu, do isključenja za Solun, je užasan autoput. Znači kao prvo ono uopšte nije ni autoput, ono je magistrala. Tako da ono baš je loša, ali da, sad je do jaja autoput, tako da, ništa, imamo bukvalno još nekih, koliko imamo još, ni pola sata, realno. Znači 20 minuta i stižemo, pa ću onda tamo malo da vam pokažem kako izgleda to što smo uzeli. Tako da, evo ga, kaže pravo Katerini. Tako da, idemo. Evo stigli smo u smeštaj i Milica je naravno već napravila lom i nered, ali dobro, znači... Čuti tamo. Ajde, evo mali room tour. Znači, evo tu su nam vrata. Ovdje imamo krevet. I imamo tamo još jedan krevet. Ovdje imamo ono, znači klasično, vidite, nije ništa, sam smeštaj nije ništa posebno. Kupatilo kako izgleda, mislim nije ništa posebno, realno lepo je, ono sve čisto, novo, sređeno. Ali, to nije ni poenta ovog smeštaja. Poenta ovog smeštaja je što smo mi zapravo u kući, kao kućici. I onda tamo imamo bazen. Jel možeš da polomiš ovo? Ne. Mene bole prsti, nemo. A mene boli kurac. Inače, lokacija je do jaja. Pa ste vi, eno ga je iza hotel i evo ga već more odmah tamo. Tako da bukvalno nikada bliži moru nismo bili. Eto, iskupali smo se u moru malo. Tako da, idemo sad nazad u smeštaj, malo ćemo na bazen. Pa ćemo malo da odmorimo i onda idemo u Paraliju. Tako da, to je to od mene. Naravno bit će tu još klipova, snimat ću ja sigurno ovdje još po nešto. A ostale klipove, znači to jest ostale vlogove će Milica snima. Bukvalno ja sad završavam posla, ona neka vloguje, radi šta hoće, koja jebe. I to je to. To je to.